mamine drugarice, cioè ne pa, ne niko, znači mamine drugarice. Sam raskinuo priču. Evo ovako, ona mi je rekla ovako, nije mi rekla da si se pomirio to, ona je rekla ovako, imam kući poruku, ime i prezime te devojke, ja znam da ima dva prezimena, znači da li je udato ili je, mislim, moja sačečna mala ima dva prezimena od oce, ne znam kako, kako god, da ima dva prezimena. I imam poruku i piše, reci da kažem Sari da je Vojke više ne čeka i da se... Pomirio bi išao ribu. I da se tako bilo. To si mi rekla. Pomirio bi išao ribu ili da kao produkcija se nešto kao... To što je stiglo kao to nije... Tako nešto, taj fazon. Nisam sigurna. Imam poruku kuće, ja sam rekao Sari, obmeću para. O tome ona rekla, čak i da jeste tako bilo... Čak i da jeste tako bilo kao... Mi nismo imali kao tačno da se zajedno niste tako. Ako je majke mi kune zakletva, onda... Ok, možda sam to rekao. Tako da to je to. Ali ja imam...